I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video, ja sam XM. Danas, dragi moji gledalci, danas je 1. maj i krećemo negde na neko lepo mesto. Mesto je Srebrno jezero. Evo ga Niko pere auto. Kao što vidite, društvo se skupilo. Kreće ludilo. Da, my brother čeka. Niko da opere auto i krećemo na daleki put. Za Srebrno jezero. Ostanite do kraja ovog videa i uživajte. A naravno i mi ćemo da uživamo. Kad stignemo tamo. I evo nas, nastavili smo putovanje. Bili smo da jedemo, kao što ste videli. Pojeli smo picu, drug tortilju. I sada evo smo na pumpu. Da se napuni puntić i krećemo na daleki put. Do Srebrnjaka, što kaže moj drug Niko. Koja je pumpa u pitanju? U pitanju je Mihajlović pumpa. Na Lozicu. U Paraćinu. Da natanka gorivo. Ima i brader da dođe i nastavljamo put. Ostanite do kraja videa i uživajte. Biće nezaboravno ovo putovanje. Naravno, bacite like i zapratite kanal. Tanja, 155 km. 155 km do Srebrno jezero. Da se do Požajevca, da se ide primer. A to kako tome? Da vidite to delo. Kod idemo na more. Pozdrav za vlog. Pozdrav, pozdrav. Od Nikolu. Eto, imate pozdrave od svi nas. Za gledalci. Kolona, kolona. Kod idu na Zlatibor. Evo, spomenuo si Ivo Pančevo, pozdravi nekoga tamo. Pozdrav za Deču. Pozdrav za Deku iz Balkana. Pozdrav za Deču, Deku iz Balkana. Evo sad idemo na autoput. Ček, okrećemo kamer. Pionir. Tamo se prave čokolade. Ne vidi galeba. Galeba. Ne vidi, svi ne vidi galeba, a znam, a mogu da se prave čokolade. Baš. Krećemo, 130. Nastavljamo sa emitovanjem malo kasno. Idemo do Žaporavca. I dođemo da gledamo kako spada. Ajoj,
A onda čuri. Jaki čurovi. Jaki zagađivači. Jaki zagađivači. Lepo jezerce, lepo. Bela Natalija, tilo njeno fantazija. Lepo jezero, sam ne može se kupa. Sigurno je ledeno. Ajde ova vetra. Idemo do jezera. Gazimo po pesku. Boga mi onako. Mlaka vod. Mlaka vod. Super je jezero. O tako? Odlično je, odlično je. Voda je mlaka, mlaka, dobro. Voda je mlaka. Čemo da pedaliramo nešto posle. Naravno. Ja bi odlično. Dajmo da se osvežimo malo. Osveženci, osveženci. Nikola Frajer. Fotomodel. Fotograf. Urodi smo neku sličicu, neku fotkicu. Sad idemo dalje. Gazimo ovo. Kako je ovo? Baloni na vodu. Baloni na vodu, neće da odu. Što zanimljivo. A? Šta kažeš? Nemo da džosam? Nemo da džosam? Vrm, vrm. Sad ću da ripnem. Ovo je ovo sad druga boja. Što da? Pogledaj ono. Ovo
Super. Idemo na kraj. Na kraj. Idem na kraj. Gejzir. Idemo tamo, idemo za pedalin. Banana. Ene su pedalajčići. Ene su pedalajčići. Ajde, evo, pitam, ovo, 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 kafići, plaže pune. Evo smo. Mora na gurke, bre. Ko da falimo, bre, Fergusona. Ko da falimo Fergusona, mora na gurke. Šta? Nemo da propadnemo samo. Ha? Pa možda mora dvojica da bi skrenuo. Ja. Čemac povio, ajde. Čemac povio, ajde. A ne lađi građe. Idemo paju. Mate i paju. Šta žestinka, vrati. Baš dobro. A trebao sam da ponesem go prost. Idemo. Ona rako nema kupanja. Yamaha 1000 konja, ovo je šta radi. Tam brbočka. E da smo poneli neko piće. Može da teraš tam i do ne kuće, valjda. Da? Može da ti mu bore. A gre ima što dobro ima, ima i sunce da ima. Ovo kako uživkamo. Mi radi sve. Uživkamo, bre, ko milioneri. I milioneri ne uživaju ovako. Jak te za sjelotinju? Biciko na vodi. Ovo je bajs na vodi. Bajs na vodi. Bajs na vodi nama godi. Samo skupo, samo Beograd na vodi. Mala slatka rola, sjedi rola grobi. Ona upo mojši drugo zovi. Mala mi godi. Samo skupo, samo Beograd na vodi. Mala slatka rola, sjedi rola grobi. Mala mi godi. Na vodi.
Kapatika, malo levo Kapatika. Ajde, ajde na gejzer malo da se kupamo. Ajde malo, pa ajde. To... Idi na, idi na gejzer. Na gejzer. I došao je kraj vožnje, idemo na obalu. Pa ne znam, vi iz upravljate, gospodin. Pedaler, ti si pedaler, nisam ja. Upravljate na ovo da se skupo. Iskrcali smo se. Idemo sad na neko osveženje. Da? Ajdemo se osveženje. I da odmorimo. I evo, došli smo nešto da ručkamo, da hasnemo. Pitoška. I evo smo. Seli smo malo da se osvežimo s jednu kaficu. Pitošku smo završili. Gotova je pica. A što bijelo sunce. Sunce ti kao isi. I evo nas. Završili smo sa obilazak. Ovako krećemo ka auto. I opraštamo se od Srebrno jezero. E, gore su pa. Idemo prečicom do auta. Baš je bilo lepo i dobro. Malo smo prošetali. Seli, odmorili i sada krećemo kući. Kupio sam i neki suvenir. Dva suvenira sam uzem. Morao sam. U kako je ovdje. Peskovito. Stanovi u izgradnji. Budući stanovi. Nemo sam da nagazim neki ekser. Ču na jebe. Bogati. Koji pesak ovdje ima. Ovo se sad načparimo neki jakser. U što duva bre, sve bacao ta pesak na mene. Možda nisam mnogo vlogovao i dobro, sledeći put bit će bolje. Jel' tako? Šta se radi? Za sad to i kod mene. I evo su suveniri što sam kupio. I nogica. Da se otvara pivo. I to bi bilo to. Idemo kući.